Dobro vam večer i dobrodošli u 57. slagalicu u 90. ciklusu. Večeras je odlučujuća slagalica, bar za naše takmičare koji se bore za treće mesto u ovom ciklusu. Oni su Marko Kostić na poziciji plavog takmičara večeras. Dobro večer. Dobro večer. Kako ste, Marko? Raspoložen za igru. To je divno. Da li vam je drago što se večera završava? Da, jeste i nije. Zašto? Pa, bilo lepo da družite se sa vama u studiju. Hvala vam lepo. Ovo je poslednji put da sam. Dobro, ali posle toga družit ćete se sa nama svake večeri od kuće. Hvala, to se podrazumije. Ja vam želim mnogo sreće u svakom slučaju večeras. Njegov protivnik Ivan Todorov, večeras na poziciji crvenog takmičara. Dobro večer, Ivan. Dobro večer. Kako ste vi? Odlično. Da li osjećate olakšanje što se ovo završava ili još uvijek neka napetost? Pa ne, stalno sam se navikao malo na studio, na druženje ovdje. Pa kako ćete sad? Pa ne, žao će mi biti što će se završiti, ali eto. U svakom slučaju vi se koncentrišite na večerašnju borbu. Ja vam želim mnogo sreće. Hvala. To su naši takmičari i oni sada igraju prvu slagalicu. Prvi u slagalici slovo bira Marko. Izvolite. Stop, stop, stop. Slovo su L, E, T. Stop. A. Stop. M. Stop. A. S. Stop. F. Stop. R. Stop. E. Stop. G. Stop. K. Vreme. Vreme nam je isteklo da vidimo ko je sastavio dužu reč. Marko? Samo 7. Ivan i vi? 7. Dobro, da čujemo Marka. Fregata. Fregata. Vaša? Reklama. A naša reč ima 11 slova. Telegrafska. Idemo odmah na drugi deo igre, a ovoga puta slova bira Ivan. Izvolite. Stop, stop, stop. Ivanova slova su M, R, A, stop, stop. T, E, stop, N, A, stop, L, stop, N, stop. E, E. Vreme. Vreme je isteklo da vidimo ko se sada bolje snašao. Ivane? 7. Marko, vi? 11. Izvolite. Elementarna. A vaša? Nemarna. Elementarna je bila i reč našeg računara. Vama, Marko, slede dodatni poeni. Evo druge igre. Igre Moj broj, a počinje Marko. Stop, stop, stop. 48 tražimo, možete da koristite u računanju ove brojeve. 9, 7, 7, 5, 15 i 50. Vreme? Je li treba vreme? Ne treba. Ne treba. Da vas čujemo, Marko. 50 plus 5 manje 7. To je to. Još 10 poena za vas, a mi smo računali ovako 7 puta 9 minus 15.
Idemo na vaš deo igre. Vi odmah birate, Ivane. Stop. 591. Stop, a možete da koristite, stop, da koristite stop, brojeve 3, 2, stop, 8, 6, stop, 10 i 25. Vreme. Vreme nam je isteklo. Da vidimo da li je neko došao do tačnog broja. Ivane? 590. Šta vi kažete, Marko? Tačno. Izvolite. 3 puta u zagradi, 8 puta 25, manje 6 kroz 2. 6 kroz 2, zatvoren zagrad. To je to, vama još 10 poena, a mi smo računali ovako u zagradi, 25 puta 8 minus 3 puta 6 podeljeno sa 2. Marko je bio bolji u prve dve igre, a ko će biti bolji u igri korak po korak, sada ćemo videti. Prvi je za vas, Marko. Njegovo poreklo je američko. Marko? Dalje. Ivane, vi? Dalje. Evo drugog. Njegova grupa je bila beogradska. Marko, da. Šta vi kažete? Dalje. Evo trećeg. U žargonu ima veze s prevrtljivošću. Da. Dalje. Evo četvrtog, možda vam bude lakše. U množini je naslov filma Vittorio De Sica. Marko? Da. Ivane? Dalje. Evo narednog i večernje pesme Jovana Dučića. Hoćete da probate, Marko? Dalje. Odmah kaže Ivan dalje, evo pretposlednjeg, kao i Van Gogove Mrtve prirode. Marko? Ne. Ivane? Suncokret. Suncokret, tako je. Evo, najlakše koraka, industrijska je biljka žutih cvetova od koje se dobija ulje. Idemo na vaš deo igre korak po korak i prvi je sada za vas, Ivane. Tinto Brass mu je posvetio film. Izvolite. Dalje. Marko? Dalje. Evo drugog. Albert Camus mu je posvetio dramu. Izvolite. Stranac. Ne, već. Ne znam. Evo trećeg. Etimološki ima veze s čizmom. Šta kaže Ivan? Dalje. Marko? Dalje. Evo četvrtog. Njegovo doba je početak nove ere. Ivane? Tavijan. Ne, Marko? Da. Evo narednog koraka. Donao je u Rim vatikanski obelisk. Kaligula. Tako je. Poslednja dva koraka glase. Postavio je svog konja za senatora. Bio je treći rimski car. Došli smo do igre skočko. To je naša četvrta igra, a počinje Marko. Pik, pik, skočko, skočko. Jedan pogođen. Pik, pik, tref, tref. Jedan pogođen. Pik, pik, herc, herc. Dva pogođena. Pik, karo, karo, herc. Dva, tri pogođene, jedan nije na mestu. Pik, karo, herc, zvezda. Da vidimo.
To je to, nađi ti mesta. Zvezda, pik, karo, herco. To je prava kombinacija. Dobijete poene, Marko, a drugi deo igre počinje Ivan. Izvolite. Skočko, skočko, tref, tref. Da vidim. Ništa. Pik, pik, herc, herc. Tri pogođene, dva nisu na mestu. Pik, herc, pik, karo. Tri pogođene, jedan nije na mestu. Pik, herc, zvezda, pik. To je to. Dobijete i vi poene u igri skočko. Evo igre znanja, krećemo od ovog pitanja. Kojoj grupi jezika pripada beloruski jezik? Šta kaže Marko? Slovenski. Šta vi kažete? Istočno-slovensko. Istočno-slovensko je tačno. Idemo na drugo. Koliko ima osnovnih tempa u izvođenju muzike? Tačan odgovor je 3. Spori, umereni i brzi. Evo trećeg. Koje boje je sublimiran jod? On je ljubičaste boje, evo četvrtog. Kog datuma se u svetu obeležava Dan ljudskih prava? Tačan odgovor je 10. decembra, idemo na peto. Kako se naziva najjednostavniji tip nervnog sistema? To je mrežasti ili difuzni nervni sistem. Idemo dalje. U kom veku je Crnom Gorom vladao car Šćepan Mali? Šta kaže Marko? 19. Ne već? 18. U 18. od 1767. do 1773. Idemo na sledeće pitanje. Roman Ive Andrića Travnička hronika poznat je pod alternativnim naslovom. Konzulska vremena. Ovo je pitanje broj 8. Ko je partner Miji Farou u filmu Romana Polanskog Rozmarina beba? Tačan odgovor je John Cassavetes, evo 9. Sa kojom zemljom Srbija ima granicu na reci Neri? Ovo zna Ivan. Sa Rumunijom. Tačno. I poslednje pitanje ove igre glasi. Koliko ima zastavica na ivicama regularnih fudbalskih terena? Brži bio Marko? 4. 4 je tačno. Razlika u poenima naših takmičara je samo 8, što znači da će ovo biti veoma zanimljive asocijacije. Krećemo od vas. A2. A2, Merkur. Pod A, planeta. Tako je. A konačno? Konačno, horoskop. Ne, idemo dalje. B4. Fokus. Konačno, astrologija. Ne. B2. Daljina. Marko. Dalje. Ivane. B3. Prelamanje. Svetlost. Ne. Ko je vaše? B1. Sočivo. Marko. Da. V4. Sistem. Sunce, kolona. Jeste. Kolona B, konačno. Orbita. Ne. G4. Uzvična. Pod G... reč. Ne. G3. Upitna. Rečenica. Rečenica. Sunce, rečenica, planete. Dalje. Šta vi kažete? Dakle. Hoćete vi da probate, Ivane? Rotacija. Ne. Marko? Jasno. Ivane?
dalje. Marko? Pa B, optičko, optika. Ne. Ivane? Pa B, teleskop. Ne. Marko? Konačno sistem. Nije. Šta kaže Ivan? Vreme nam je isteklo. Konačno rešenje ove asocijacije je elipsa. Putanje planeta su elipse u čiji žiži je sunce, eliptična rečenica u kojoj je izostavljen jedan deo. Idemo na poslednju asocijaciju, a počinje Ivan. A4. Hop. Skok. Ne. A2. Jao. Uzvik, pa da. Uzvik, tako je. Konačno možda. Konačno znak. Ne, birate vi Ivane. B4. B4, 40 razbojnika. Alibaba. Tako je, uzvik Alibaba. Šta bi bilo konačno? Sezam. Konačno rešenje jeste sezam. Uzvik kojim se otvara pećina sa blagom u bajci o Alibabi. Sezame otvori se, poznati lutkarski serijal Ulica Sezam. Da vidimo ko je osvojio treće mesto u 90. ciklusu. To je Ivan, on je osvojio 323 poena, dok je u ovom takmičenju Marko osvojio 290 poena. Svi naši četvrtfinalisti dobijaju divne nagrade od Prometeja i RTS-a. I sada, naravno, želim da čestitam i Ivanu i Marku. Aha. Ivane, jeste zadovoljni? Pa naravno da sam zadovoljan. Treće mesto. Treće mesto, odlično, super. Protivnik je bio dobar. Bilo je neizvesno sve. Bilo je da je on osvojio treće mesto, ne bi bilo čep. Hoćete pratiti finale? Naravno. Je li imate favorita? Nemam favorita. Nemate favorita. Biće nam zanimljivo i finale, a vas ćemo videti na dodeli nagrada. I vama želim da čestitam. Hvala. Zaista je mala razlika na kraju takmičenja i četvrto mesto je odličan plasman. U prošlom ciklusu peto mesto, sada četvrto. Nadam se da će nekom sledećem biti još bolje. Mislite da idete sve naviše? Pa pored toga, ja sam danas postao stric, tako da nemam razloga da budem nezadovoljan. Čestitamo. Naravno, čestitam protivniku i treba bih da pozdravim sve moje kolege i radnike sa posla koji su navijali za mene. Koji navijaju za vas. I naravno, vidimo se na dodeli nagrada. Uživajte u finalu ovih dana. Kao što smo rekli našim takmičarima, isto i vas pozivamo, poštovani gledaoci, da od sutra uživate u finalu 90. ciklusa. Slobodno imajte svoje favorite i navijajte. Vidimo se u finalu. Prijatno!